I cipele i patike. Znači, pošto volim da trčim, patike su mi neophodne i u početku nisam obraćala puno pažnje koje patike nosim, a sad, Boga mi, i tekako je bitno, posle pretrčanih 200 km, jako su mi bitne kvalitetne patike, a cipele, štikle, obožava. Kafa, svakako kafa, u svim oblicima, i bez kofeina i sa kofeinom. Pokušavam da se kontrolišem da ne pijem puno i ako pijem u toku dana da pijem različite tipove kafe. Crveno. I čak ga pijem i kad ne treba da se pije. Naprimer, stalno me prijatelji kritikuju, ako jedem ribu, ja i sa ribom volim da pijem crveno vino. Mogu i belo, ali crveno više volim. Svakako pozorište, pošto pozorište je moj život. To je moja druga kuća, a isto tako volim i bioskop. Znači, bioskop, ne sve filmove, nisam željna da idem u bioskop da gledam sve filmove. Znači, filmove koji su sa nekim specijalnim efektima, to da, ali pozorište je deo mene. More, more. Ja bi se preselila na more da mogu, ali ne bi volila da živim, na primer, da je neki mali grad. Volila bi da je urban grad, na primer, evo, ko Valencija, to je pravi grad, urban, živ, ali je na moru. Leto. Leto, toplo vreme, vrućina, ali po uslovu da sam na moru, bilo bi divno. Jutro. Jutro obožavam. I volim da se probudim ne baš rano, volim ujutru da trčim i volim da čujem te zvukove jutra, pogotovo u šumi. Nemam omiljeni bend, nemam omiljenu muziku koju slušam, mogu svakojaku muziku da slušam, samo mi je bitna da je ta muzika bogata ritmom i harmonijama. Znači, to mi je jako bitno. Najmanje slušam klasičnu muziku privatno, a omiljeni bend nema. Volim, na primer, eto to, ako volim da izdvojim, volim latinu muziku, volim salsu, volim špansku muziku, ali baš omiljeni bend nema. Nemam ni omiljeni film. Obožavam filmove da gledam, opuštaju me. Razne žanrove volim da gledam, nemam ni čak neki određeni žanr. Ne volim baš naučnu fantastiku, to ne volim. Volim trilere, kriminalne, to obožavam, ali nemam omiljene. Sad, pa obožavam čokoladu. Znači, ja kažem, ono, moja deviza, umreću debela, gladna, na dijeti sa čokoladom u ruci. Volim čokoladu, volim sladoled, volim testa, volim sve ono što goji. Egipat, krstarenje Nilom. To je stvarno ono putovanje iz snova i mislim da bi svako ko ima mogućnosti trebao bi sebi to da priušti. Sad je do duše nemoguća situacija to uraditi, putovati u tu zemlju. I zbog korone, i zbog opasnosti koje tamo vladaju, terorističkih napada, ali ja bi lično volila svom sinu u budućnosti, kad bude malo stariji, da mu priuštim to putovanje. Pa nema mirise. Mene konkretno mirise, više me vezuju mirisi nekih ljudi koje sam izgubila. I onda tako, ako neko prođe pored mene sa nekim poznatim mirisom, me to vrati u detinjstvo. Pa, svi kažu detinjstvo, svako vreme ima svoje čari. Znači, ja bi se vratila u svako vreme pomalo, kad bi mogla. Žao mi je, na primjer, što moje dete brzo raste, što ono, kad je bio beba, to je jako brzo prošlo,
A opet sad ima neke druge čari sad. Znači, volela bi da se vratim i u detinjstvo i kad sam imala 20 godina i 30. Znači, svaki period pomalo. Sad nemam ja neke specijalne želje, ono da budem zdrava, da živim dovoljno dugo i da taj život koji je predamnom da živim kvalitetno. A prva ljubav, pa sad sve zavisi, ima iz obdaništa, ima iz osnovne škole, ima iz srednje škole. Sve su to prve ljubavi o zavisnosti od sazrevanja, ali prava prva ljubav ostaje uvek u srcu, to je sa 16 godina i to ostaje za ceo život. Da. Da, i to je ta bila baš prava prva ljubav. Nema. Volim puno da čitam. Ne volim da čitam romane sa tom tematikom gde ima ljubavne priče. Više volim da čitam trilere, kriminalne romane, što ja kažem volim ono, krvi do kolena, zaplete. Omiljeni pisac mi je Jun Esbe. To me opušta generalno. Volim da počitam i dobre romane, ali ako imam puno posla, ako imam nešto, neku novu ulogu da učim, ako nešto novo moram da obnavljam, onda mi trebaju knjige koje će da me relaksiraju, ne knjige koje će previše da me zaokupe i da me drže i posle čitanja. Nemam, ne volim da gledam ljubavne filmove sa ljubavnom tematikom. Vrlo je blisko kao i knjige. Znači, volim trilere. Pa, s obzirom na posao kojim se ja bavim, nemam omiljenu ljubavnu pesmu. Ako ću od naših pisaca da izdvojim, to je Šantić. Znači, njegove pesme zaista najviše mi se sviđa, ali nemam omiljenu. Zavisi, na primjer, ima iz španskih, Lorca je isto pisao jako lepe pesme, Goethe je pisao lepe pesme. Ja to sad gledam kroz muziku, znači sve zavisi kako je to potkano zajedno s muzikom. Sačuvati zdrav razum. Pa sad, najveći životni, pa ne, nemam ja nešto sad da sad, ne, najveći životni uspeh, da sam sad ja nešto uspela, jesam zadovoljna sa ovim gde sam, šta sam postigla, ko sam, ali ja mislim da mogu još. Strah. Strah od neznanja. Znači da ne znam šta me očekuje, šta može da bude. Evo toga imam strah. Životni pokretač. Pa verovatno sad u ovom trenutku to je moje dete. On mi je pokretač mene, mada ja sam vrlo aktivna osoba. Ja sama sebe ono vrlo lako angažujem, ali mi je on glavni sad pokretač. Pa jesam. Ima još neke stvari koje bih volela, ali u principu jesam. Pa to me malo plaši. Negde sad ja kad razmislim gde smo bili pre 10 godina ili pre 20 godina u odnosu na ovu tehnologiju, malo me plaši šta nas očekuje kroz 10 godina. Možda nas očekuje potpuni haos, možda se vratimo u kameno doba, a možda nas tehnologija odvede ko zna gde. Ništa. Pa, ajde, kao istorijski uzor, svi gledamo pevače, i svi spominju tu Mariju Kalas, znači ona je zaista jedna i neprevaziđena i takvih osoba u muzičkom svetu, u pevačkom svetu nema više. Sad je ta produkcija pevača jako velika, pevači se brzo menjaju, kratko traju i ona zaista takva kakva je ostavila veliki pečat u svetu muzike. More.
pa ja vidim kao haos potpuni. Moj sin priča da će verovatno da letimo kolima, da neće biti poput, ne znam, znači, ono, ponavljam se, kad pomislim gde smo bili pre 20 godina, da nismo imali mobilne telefone, a da smo savršeno funkcionisali, da smo savršeno uspeli da se dogovorimo kad ćemo da se nađemo i gde ćemo da se nađemo, sad ako nema mobilni telefon, ako da nema mnoge, znači niti možete platiti parking, niti nekoga da pozovete, šta god. Tako da me s jedne strane plaši kuda nas ta tehnologija vodi. Pa mogu. Mogu, ja kad idem na odmor, gledam maksimalno da se isključim s toga. Pa i jesu i nisu. Mislim da su ljudi malo preterali sada u tome. U početku mi je to bilo interesantno jer sam uspela da stupim u kontakt sa ljudima koji su otputovali, koji više ne žive ovde, sa kojima sam na neki način izgubila kontakt i smatrala sam da je to u stvari, da to tome treba da služi. Ali mislim da je sad to otišlo, prevazišlo svaku meru, da ljudi to previše iskorišćavaju, stavljaju svakojake stvari, potrebne i nepotrebne, tako da treba naći neku meru svemu tome. Svako kao knjiga na papiru, mislim, elektronska, prvo nije to, nema taj miris, nema taj šmek, nema to. Prvo mi smeta to svetlo. Ja sam čak i pokušala da vidim kako to izgleda. Ne znam, podhladno, bez energije, bez duše. Nema tu dušu koju ima knjiga. Pa ništa, živite danas. Nemojte misliti o budućnosti. To je.